Zdravo, drugari, evo nas na pumpi, krenule smo u Zagreb! Znači, vlog day one, zapravo bit će ih samo dva, ali ima veze. Da. Prvi dan prvog dela, prvog dela. Idemo na dva dana i snimat ćemo vam sve zanimljivosti, ako ih bude, hoće. Tako da... A da ti snimamo autić? Nemoj, molim te, na šta liči. Ja snimamo jedno i drugo autić. Kapica, H&M. Jaknica, ovo, ne znamo dakle. Beri ruka, ladno mi je. Svi su ruka to noće. Jumper C&A, ova je beška haljina i čizmice, dajkmanke. Pa gdje su mi čizme? Sorry. Ja sam htjela da uzmem te čizme, pa sad neću da ih snimim. Šalim se. Da, ona je htjela da kupi ove čizme, onda sam ja kupila isprednje, baš sam zla. Okej, pazite sada ovo. OMG! Nađer H&M. Bunda H&M. Jumper. Jumper H&M. Pantalone H&M. Okej, cipele nisu, cipele su metro, ali... Ali jej! H&M lady! Idemo sada, pošto imamo 10 minuta pauzu. Ćao! One. Stani. Zatvorila sam torbicu. Sad ću da ti otvorim. Ne umem da otvorim. Ljudi, jako sam uzbuđena jer sutra Une i ja idemo za Zagreb. Bile smo već pre 15 dana, sad idemo ponovo na proglašenje pobednika Jumbo Svjetov star takmičenja u kome i sami učestvujemo, ali onom beauty delu. Biće sigurno zanimljivo, znamo da dolaze neki drugi youtuberi, tako da se baš radujemo novim poznanstvima i novom doživljaju, tako da jedva čekamo. Ok, frizura mi ne liči ni na šta, ali da... Pakovanje u toku. Dakle, ukoliko niste shvatili do sada, ja sam najorganizovanija osoba na svetu i da bi se setila bilo šta da uradim, ja moram sve da zapišem. Tako i započinjem svako svoje pakovanje, tako što napravim listu svega što moram da ponesem i idem redom i štikleram, da nešto ne bi zaboravila. I takođe, napravim outfite. Gde god išla, na koliko god išla, uvek su mi svi outfiti složeni, zato što ja zaista ne mogu da razmišljam šta sa čime tamo slaže, ja idem na odmor da se provedem, a ne da biram kombinacije i tako dalje, pa mi zafale ove cipele, one i tako dalje. E sad, napravila sam svoj spisak. Jej, zaštrio ga je. Ok, ovde je spisak outfita i šta sve treba da se uradi. Ok. Ovde je jedna kombinacija. Ovo je kajš, beretka, crne pantalone i crvena rolka koju ću uklopiti s ovom bundicom. To mi je za slikanje preko dana. Zatim, uvek gledam da ponesem što manje stvari, jer naravno nikad ništa ne može da stane. Pa sam onda bundicu uklopila sa haljinom i rolkom, što će biti za snimanje live emisije. Zatim, ovde imam naočare koje sam spremila, još jedne crne pantalone koje će takođe ići sa ovom crnom rolkom i bundica koja ide sa ovom haljinom za uveče. Kiki paket da ponesem što je stigo i pidžamica i duks. Ostalo mi još da pripremim u čemu ću putovati i možda još jednu kombinaciju ili ne. To bi bilo to otprilike. Verovatno bi se ovo išlo mnogo brže da nije izašla nova epizoda.
Lucifera koju sam morala da pogledam. Sada idemo, gde? Idemo u muzej! Muzej iluzije i idemo prvo nešto da jedemo. Sad da kažem, nije to očekivali od nas, idemo u muzej. Idemo da se fotkamo. O Bože, nema, molim! Pogledajte samo gde smo. Ne jedna vlogerka, ne dve! Nego 100! Milioni u neki Kids Choice-a, svuda oko vas! Sada je vrijeme da proglasimo pobjednicu Video Stara Beauty. Lijepe moje misice. Pobjednica je... Pobjednica... Violeta. Beautyja je... Violeta! Kiki i Una! Kiki i Una! Nisam iskužile da su... Da su pobjedile. Da se nismo baš čuli. Bože, jedan aplauz, molim vas za dame. Ljudi! Ovo veče se završilo savršeno za nas, odnosno cijelo ovo putovanje, zato što osvojile smo. Vidimo se u Parizu. Evo nas u autobusu. Na zagrebačkoj autobuskoj stanici. Autobusni povod. Vraćamo se za Beograd. Jutro smo bile u redakciji 24 sata da vidimo tačno šta nam je nagrada. I Pariz! Idemo u Pariz. Ja sam se već opremila. Da, ona bukvalno izgleda kao francuskinja. Tako da... Savršeno. Kao da sam znala, vidiš da sam peštica. Da, okleta. Sve ona, znam, ona bukvalno sve znam. Sada? Inače, snimat ćemo videa za magazin Mi 7, koji ima svoj YouTube kanal. Zapratite. Da, tako da to zapratite. Od sada ćete nas gledati i tamo. To je to, nama je stvarno bilo prelepo ovde i sada ćemo češće dolaziti u Zagreb, tako da ćete gledati češće naše vlogove i slike Zagreba. A mogli bismo malo još više da vlogujemo. Mislim, vi ste zapravo tražili vlog kada smo napravili onu anketu. Da. I onda, evo da se usudimo da vidimo kako će da nam ide. Da, ja da čekam da vidimo kako će ovo da ispadne sa montažom, ali ovo je naš prvi vlog, tako da ako nije baš nešto ne zamerite nam. I mislim da će ovo biti malo više onako onaj nemi vlog nego ovaj gde smo nešto mi palo. Ne znam šta vidjet ću posle. Nego onaj kada stalno nešto konstantno pričaš. Inače, samo moram da dodam, pošto smo provele jutro u gradu i to sve, da mi uopšte nismo obučene na put. Molim vas, možda snimiš pogled u čemu putu. Ona koja štikle nikad ne nosi, jutro se krenula u štiklama, rekao, gde ćeš ti? Ali ove su udobne. Da. Bukvalno ja sam tako uvek nosi štiklo, ona koja tako nosi ravno. Tako da ovako ću da putujem, mislim, izgleda kao iz dva sata kvalitetnog programa. Molim ti, snimi mi kaj još. Ju. Da, bukvalno ovo je, koji je to sad fazon, ono, bitch better have my money. Bitch better have my money. Tako da, ovako će isto da se obuče kad bude višlo Pariz. Da, ali morat ću da ponovim ovu kombinu, doduše je mnogo dobra, nisam uspjela da je slikam. Da. Tako da... E, krenuli smo. Ćao. Ćao. Pođi idemo da pišemo novi tekst. Za Dajhman. Da, koji je trebalo već da napišemo, onda me vezati. Ajde, ćao. Bacamo se na posao, a vi uživajte. Ćao.